mogu da sviram i vlašku i srpsku muziku, ali eto, mislim da od svih kola koje sam ja odsvirao i ono što sam, ne mogu da kažem da sam ih ja komponovao, jer ja nisam nikak, nisam kompozitor, ali sam koristio narodne motive i od toga sam pravio onakva kola kakva su meni odgovarala. Meni su sva kola draga, sve melodije su mi drage, ali eto, možda je starački geg ovako ostavio najdublji trag u meni i kod mojih slušalca koji to slušaju i koji komentarišu muziku koju ja sviram. Da čujemo početak.